I pozdrav svima ljudi, i danas igramo Happy Wheels i sa nama je Aki006 i igramo Serbian Games BL Quiz. Kao što vidite. Znači, samo da vam kažem, za specijal, dobro, pošto smo mi tek dobro početnici, za 10 subova će da bude specijal. I šta to radiš? Znam, evo. Čekaj, stani! Za koga Bog da navija? Ne za Barcelonu, beže odande. Za Real Madrid. Tu skoči. Znam, ej. Stani, Promašit ćeš. Bože. Da li je ikada bio u emisiji Dejan Talk Show? Ja mislim da jeste. Nije, ne znam. Idi nazad. Ne mogu ovako nazad. Ajde, moramo da ispričam. Majko mila Božija, majko mila Idi na Bogdan. Božija. Majko Bogdan. Skoči. Bogdan. Stani! Koji mu je najbolji prijatelj? Pa kako Nije Muđa, nije Kilo. Svi su mu dobri prijatelji, eto. Znao sam to već sam. Ne govori vidiš šta. Za koga Bog da navija, idi samo tamo na Real Madrid. Ne, to nije Real Madrid, nije Real Madrid. I, izvinite, morat ćemo da promenimo šemu. Šta bre? Ljudi, šta ima danas? Ide tutorial o Serbijanu. I napred. On uvijek kaže, gde ste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games. Njegov prvi gameplay je PES. Ovo je najgora šema svih vremena. Ovo lako spredim. Vidi to. Jeste znali da youtuberi na dan za 1000 pregleda dobijaju po $100? Što oni neće u šemu? I uzimamo novu mapu. Opet, pošto ono malo te. Šta? Izvini. Majko mu mila Božija. Izvinite nas. Mora Dobrodošli u Serbian Games BL Quiz. Ne znam. Da li je on... Ne mogu da čitam. Nije. Uđi u ne. Da li je ovo realno? Ljudi, reset i stani ovdje, ne. I stani na sredinu. Neću ja da izgovaram šta tamo piše, nego samo pogledajte. I trebaš da staneš na da. Ljudi, ako niste vidjeli, bit će vam u opisu klipa šta je pisalo i šta je trebalo da se uradi. A ljudi, ovdje stvarno nema. Dobrodošli u Serbian Games BL Quiz, više mi je dosadilo da varam. Koliko on ima godina? 25. A ne možeš tim likom. Moraš da uzmeš onog sivonju sa raketama. Stani ovo. Ne. Da, ja ću. Evo ovaj. On ima 25 godina. I više. To je tačno. Što sam... Čekaj, koja mu je igra najomiljenija? Ja mislim da to piše. Ajde bre. Poslovno sam mogu. Koja mu je igra koja mu je... Nemoj! Ne! Minecraft mu je. Čekajte me na tem. Izgleda da uzimamo novu šemu. Čekajte. Dobro, idemo. Čekaj. Nisam ni video šta je bilo pitanje. Nisam ni video šta je bilo pitanje, ljudovi. Kako je Serbijanovo pravo ime?
Pa Bogdan, ali ja sam već bio upao. Noob. Ljudi, Ljudi, samo ja nešto da kažem. Ove su šeme su najlakši zato više nećemo nikada igrati pa Happy Wheels. Sve super šeme su najlakše. ljudi, igrat ćemo Happy Wheels, nego ovo je samo nešto lupeta. Ovi super šeme su pa najlakše. Igrat ćemo neke ove, dobro, niko nije igrao neku novu. I igramo neku novu šemu, gdje nema pojma što se radi. Ljudi, čekajte mi. Neću odmah da uđem u cilj, vidio sam tamo neke šiljke. Jao. To je mnogo bolje. Mnogo. Čekaj, da vidim. To je mnogo bolje. Nego da idemo odmah na onu glupost. Ajde idemo dole da nađem neku šemu kao što je ova. Idemo igrati. Welcome to Glassbury. Jao, znam. Level 1 Glassbury. Taj već je pa šema i malo je dobro. Ja, a znam ovo. Standing no wheat. Znači trebamo da razbijamo ovdje stakla. Idemo. Sve dok ne dođeš do cilja. I sve su deblji. Čekaj. Da. Piše vi. A sigurno će... Ja sam pro. A sigurno će posljedeće pa staklo će biti najdeblje od svih mogućih stakla. Ne mogu. Level 2, Spring Glass. Kako ćeš... Ovo ne smijem da razbijem, ili moram. Pošto sam gledao i druge youtubere igraju ovakve mape i trebaju da prođu ovo, a ne da razbiju. Ali ja ću to da razbijem da mi bude lakše. O ne! Sine, jesi živ? Jesam, tata! Bottles, jao, nije valjda. Sine! Jao, da vidimo ovo. A dobro, ovo su staklene flaše, one nam ne mogu ništa. Ćale! Molim! Jel si dobro? Jesam, nego razbijam ove staklene flaše. Stavnik razbijaš, prođi samo kroz njih. Vidi, na finalnoj smo rundi. Ma kako finalna rudi? Pa ja sam pa stara baba. Nego finalna ruda. Star sam ja za ovo nogo. Sine, da li si... Ti nisi baba. A jel si ti pio neko pivo? Pio sam ih na 1000 ili na beskonačno pivo na svijetu. Sine, dobit ćeš šamarčinu kad se vratimo kući. Idemo na ovaj level. Nadam se da je dobar. Hello. Nije valjda, ovo je neki glup. Okej, nije glup level, znači ovo je vrlo zanimljivo. Zato što ja volim ovakve neke šeme. Ovo je već dobre, pa neka šema, tako? Mine žive! Ne! U takvim... Čekajte, ljudovi. Okej, snimaj. Evo. Znači, ne mogu da verujem ovo i stvarno svakim čas koji je napravio ovaj level poz za tebe. Da, svakim čas. Poz za tebe i za tvoju družinu ako ste vi svi zajedno pravili ovaj level, ali sve jedno poz. Iako pazi nisi ovdje, Srbin... ovdje skoči. Čekaj. Ali pazi se ovaj kao kugle, bravo. Kako je? Ma šta bravo, oduzimam ti bravo. Znači, nego baš me je u glavu pogodio zbog kacige. Nisam preživio. Brate. A kako ćeš, a preživjet ćeš ovo? Ne. Ja sam se sada stvarno. Evo, padiš se. Čekajte malo, znači nešto sam video tamo kod harpuna. Žuto kao nešto. Ne, nije ništa žuto. Već sam video nekakvo ovako crveno polje dok sam padao. Verovatno ćete da vidite u videu. Znači, bit će u opisu klipa ono što... Kada ću ovako, ja malo bliže, bolje pa da se vidi. Ne!
A, Nisam video, da li je ovo moguće? Ljudi, verovatno uskoro se završava klip, znači imam nekih drugih. i još nam samo nafalio 1 minut i završava se klip. Ljudi, napišite u komentarima šta da snimamo drugo, jel? Ne znam koju igricu. Da snimamo. Znači, ne znam koju igricu da snimamo. Ne. Koliko je falilo da mi dupe zakači. Ne psuj! Nisam psovao, ne stvarno. Ne, zaboći mi u glavu. Ovo dobro. ti je, već ti je harpun. To nije harpun, to je Šalim se. strela. Strela ti je suvata u polu. To je samo strela. Ne. Ladno sam dokačio minu, ali nije pukla. Sad će da budemo prežnjede. Što sjediš kada voziš vozilo? Ja ne sedim. Sediš. Jaj, kako volim ovo. I baš voliš. Mislio sam da mogu da hodam po njima. Ljudi, znači, ako ne pređemo iz ovog pokušaja ili nekog drugog, ovaj level, znači moram da snimim dok ne pređem. Nema smisla da snimam, a da ne pređem. Da. Dobro, to puno youtubera rade, ali nema veze. Ja to neću da radim. Znači, pogledajte gde mi je zabolo u glavu. A umreo si, a kacigu imaš? Ma nije, ne, nego pozdrav čala mi je zabolo. Ne! Harpun će da nas vidi. I aktivirat će se. Ne. Tako je, sinko. Zabodela ti se ova strela u grlo. A zašto glava da mi ode? Samo glava mi otišla. Umjesto da mi ode noć. Sada idemo polako. Skoči! Imaš samo još 12 minuta ovaj put. Ma ne, snimat ću ovaj klip dok ne završimo ovu šemicu. Znači trebam da je završim, jako je zanimljiv. Ne! Ovo je najteža šema koja postoji od svih mogućih šema. Ma ne, ovo je jedna od mnogo je super šema. Šta se to ti je odbacilo? Brate, Majku mila Božije, šta te je odbacilo? Šta te je odbacilo? Ljudi, ispred cilja me je odbacila mina, ali nisam umrela. To je najgluplja stvar. Sada, znači ljudi, snimat ću dok ne pređem ovo šemu. To si već si rekao da znaš. Ne, udarit će me! Kako sam znao. Pazi se. Idemo na novu rundu. Idemo ti pokojniče. Ne baba pokojniče. On se malo juče napio, samo da znate, pa vidite šta mu se dešava. Pokušava da isprobava neke nemoguće stvari. Šalim se, ovo šema je moguća, nego ste vidjeli šta mi je. Ovaj put me neće zeznuti ni jedna mina. One flaše me neće ponovo zeznuti. A ni ona mina ispred cilja me neće zeznuti. Ove flaše su gotovo, ne! Ljudi! Izvinite, moram da uzimam. Ne treba da pauziš. Već, nisi već prešao ovu šemu 100 put. Šalim se. Ljudi, i govorite mi da li da snimam duže klipove, jer ovo je za sada najduži koji sam snimao. I skoro si umrao. Zabola mi se strela u nos. Kakav nos? Tako mu i treba. U glavu se nazvalo. Pa vidi se kao da je malo u glavu i malo u nos. Sada idemo. Neće me ponovo! Ljudi! Hvala Boga mu krstim se, jednom si prešao tu šemu. Ljudi! I to bi bilo to za ovaj klip. Subscribeujte, lajkujte, šerujte svojim prijateljima, šaljite. Ja kažem sam nešto, a napišite mi dole
u kom